Dame i gospodo, predstavljamo vam Jasnu Milenković, Jami. Rođena. Rođena svakako. Karijera. Karijera na zdravim nogama. Pesma. Pesma svakako je može da se otpeva na playback. Pevač. Pošto sam rockerka u duši, Elton John Lennon. Koji film Jami voli? Film Hollywoodski frizer. Najomiljenije jelo. Karle, uštipci u vrelom ulju. Omiljeno piće. Mineralna voda Knjaz Miloš. Najomraženije žensko ime. Pa Jelena. Kućni ljubimac. Hauba, hauba. Deo garderobe. Makazi za šišanje. Omiljena koleginica. Koleginica, pa Monserrat Caballé. Jedino ona ovako peva kao ja. Knjiga? Svakako ide uz periku. Omiljena poslovica. Ko drugome Jami kopa, sam u nju upada. Čega se Jami plaši? Plašim se da mi nići ne izađu iz mode. Želja. Želja? Pa želja mi je da postanem popularna kao Karleuša. Šta je nervira? Pa nervira me oni koji me ne šišaju. Da? Slobodno. Zadan, je mogli konkurs izvinite? Jeste. Da? Kako jeste? Pa jeste. Ja sam mislila da je komisija muška. Nije muška, možete meni da pokažete sve što zna. Pa ne mogu, ja sam mislila da su ovog, osim ovog pismenog dela polaže i praktični. Pa polaže se, da? Da. Pa možete meni da pokažete? Pa ne mogu da vam pokažem, nemam inspiraciju. Pa to je sad druga stvar, znate. Da. Ako nemate inspiraciju... Ja inspiraciju možda vam pokažem. Aha. Dobro, recite mi nešto o sebi, ajde da skratim. Pa evo, prvo bih morala da sednem, onda da kažem da ja imam bogatu glumačku karijeru. Jel te? Jeste. Ozbiljno? Jeste, gde? Bogatu glumačku karijeru. Gde? Glumila sam u kabareu Laneta Gutovića. Ma nemojte, kako ste glumili? Jeste, ma nemojte, jeste. Ma kako ste glumili? Glumila sam ovako. Pokažite mi, molim vas, kako ste glumili. Dobro, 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 u redu je, u redu. Posle bilo, dobro. Da? Šta je posle bilo? E, posle bilo, hteli su reditelji da me uzmu za internacionalnu karijeru. Ma nemojte i? Pa mojte. Mislim, nisam imala, znate zbog čega, nisam htjela da se skidam. Jel? Pa tražili su nemoralne predloge, ne mogu da se skidam. Da se skidate? Pa ne mogu da se skidam. Aha, to je stvarno nemoralno, stvarno. Možete još nešto o sebi da mi kažete? Pa mogu da kažem da sam ja vrlo svestrana osoba i načitana. Načitana? Načitana. Moram to, ovdje moram to da upitnik da upišem. Nego recite mi kad stignete da čitate. Pa ja čitam pre nego što zaspim, ja čitam. Ozbiljno? Jeste. I šta sad čitate? Pa ne znam, čim legnem ja zaspim. Ajde, pređemo na frizuru. Frizura, divna vam je frizura. Nisam stigla ranije da je pohvalim, izvinite. Stvarno dobra je onako. Mislila sam da je perika. Ne, nije perika. Nije perika? Ne. Ne. Mislim, jeste perika. Izgleda kao perika. A nije tako perika? Da. Jeste perika. A jeste perika. Jeste, a zašto Monte... perika? Pa to je Montenegro frizura 2000, međutim, moram da vam kažem, moj dečko me ošišao zato što smo se posvađali i onda se shvatila kako ljubav boli. Ja mislim da će sada dođe nešto bolno za mene. A šta to? Vaše pera. Sanjam ti ja tako, jedan devojčki san, i u snu vidim mene na tegli. Kobo, tako lepi, sladak, čvrsti, gladak, šporet imam ja. Kobo, tako čvrsti, gladak, tako vreo, skuva ručak ceo. Kada Đorđeva je šnicla, ne pijač ni da, devojački se.